Dobro mi došli u prvo star druženje u ovoj godini. Sigurna sam da smo vam nedostajali, ali ne brinite. Nadoknadit ćemo sve jer ovaj period za nas bio je u znaku traganja za novim zanimljivim pričama. Udobno se smjestite jer star minuti počinju upravo sada. U okviru manifestacije Kotorske zimske fešte doček pravoslavne nove godine protekao je uz koncert Goce Tržan, koja je atmosferu dovela do usijanja. Kako je otkrila neposredno pred koncert, u Kotoru ima puno prijatelja. Da, imam puno prijatelja u Kotoru, imam puno poznanika i prijatelji i familije u Crnoj Gori generalno, tako da ja sam ovdje kao svoja na svome. Na njenim nastupima je uvijek energično i zanimljivo. Pa mislim, uvijek je na mojim nastupima super zato što dolaze ljudi koji vole moju muziku i znaju što od mene mogu da očekuju, a to je pre svega ono jedna dobra energija, dobro zezanje, onako opuštenu atmosferu. Ja nisam pevačica za gledanje više, sam samo za slušanje. Poznato je da ima svoju emisiju. Ovog puta nije uspjela da izdvoji najzanimljivijeg gosta. Imala sam puno sjajnih gostiju, stvarno bilo bi baš od mene onako nekorektno da nekoga izdvojim, jer su svi bili sjajni, imali su fantastičnih epizoda u smislu toga šta su pričali, kako su pričali. Da, bilo mi je zanimljivo da jednom ja podelim svoje stavove i da ja pričam u svojoj emisiji onoliko koliko ja hoću i o čemu ja hoću. Jer uglavnom kada si na televizijama ljudi traže neki ograničeni vremenski period da to baš bude ono što je u tom trenutku aktuelno. Ja mislim da je život uvek aktuelan, da su životne teme svaka situacija od toga kako se obući za novu godinu do toga šta raditi sa detetom koje neumorno plače. Mislim, zaista, danas imamo toliko informacija, a zapravo su sve manje više dezinformacije, nažalost, jer se to tako pomeša i toliko se svede na neki senzacionalizam da, eto, to je štetno. Za kraj je poslala i jednu poruku za ovu godinu. Ja uvek govorim o tome da mislite na vreme koje iza vas je prošlo, nema ga više, ali mislite na ono što je ispred vas i gledajte da to vreme korisno i lepo provedete sa ljudima koji vas okružuju u najlepšem mogućem raspoloženju. Mislite o tome da je život samo jedan i da treba da se okružite onima koji vas pune pozitivnom energijom, a ne onima koji vas crpe. Da je uvek vreme za promene, da je promena i na gore promena, jer kako kažu, posle kiše uvek sine sunce, pred zoru se mrzne, tako da budite hrabri, to je najvažnije. I u Budvi je bio priređen doček pravoslavne nove godine, a mnogobrojnu publiku zabavljala je grupa Beogradski sindikat. To nam je jedna od najboljih publika, nema šta, mislim, uvek je ovde predivno, nikad bolja atmosfera, nikad bolja publika. Bili smo, ja mislim da je bilo 2018. u okviru nove godine, ono, tri dana isto bilo, mi smo bili, na primjer, drugi dan pre nove godine, znači super koncert, super publika, super atmosfera, evo nas ponovo tu, ono što nam je to izuzetno drago, što je ovo, koliko smo skapirali, prva organizacija pravoslavne nove godine u Budvi na ovaj način, pa smo mi tu neki pioniri, velika čast za nas i stvarno hvala i očekujte nikad bolji koncert večeras. Kako Ognjen Janković ističe, ovaj period je bio naporan za njih i imali su mnogo nastupa. Pa pazi, znaš šta, zato što smo mi sad stvarno u dobrom treningu sa koncertima i imali smo sada nastup u Bijeljini za Dan Republike Srpske, vrlo slično kao i ovde u Budvi, u smislu da je na trgu pred mnogo ljudi. Izdali smo album pre 6 meseci, tako da imamo dobru energiju i to nas je onako malo povuklo, dalo nam vetar u leđa. Osvežili smo svoj taj neki, da kažeš, repertoar klasičan. Tako da je to sad, što bi se reklo, 2 sata kvalitetnog programa, mi to zovemo sindikalni trening. Tako da dobro dođe u zimsko vreme da se ljudi malo iskaču i da im bude lepo da čuju i nešto pametno, nešto emotivno, nešto umno i tako. Eto, dajemo sve od sebe, nas to čini srećnim i nama ovo mnogo znači, održava nas u životu na svaki mogući način
Tako da tu energiju već prenosimo na publiku 25 godina, pogotovo što je ovo jubilarna 25. godina sindikata. Tako da, eto, još veća čast samim tim. Izdali su i novi album i, kako ističe Feđa Dimović, da im je izuzetno drago jer je taj projekat ugledao svjetlost dana. Album je nama izuzetno drago što posle toliko godina smo izbacili konačno kao album, kao celinu. Mi jesmo bili aktivni u smislu, izbacivali smo singlove, što je neki tako trend, ono već ne znam koliko vremena, ali ne samo zbog trenda, nego je nama tako bilo lakše zbog nekih naših obaveza. Neke pesme je i ono, situacija te prosto natera da moraš odmah da ih izbaciš, ne možeš da čekaš sad da se nešto nagomila, pa onda ta pesma izgubi i neku aktuelnost i tako dalje. Ali evo, seli smo bili prošle godine, ozbiljno ono, da radimo u kontinuitetu, i onda izašlo iz nas 23 pesme, to je već dupli album. Znači, danas u albumu je ono desetak pesama, Plafon, mi smo izbacili 23 pesme, još su neke pesme čak i otpale. Tako da mi smo zbog toga presrećni. Radili smo ono album, ne da smo jurili neke brojke, neke trendove, ne znam šta, nego smo uradili onakvu muziku kako mi volimo da slušamo. Uradili smo album za sebe i to se osjeća, i onda ljudi evo i sad prilaze, spominju, ne znam, ono, neko spominje 5 minuta pravde, neko spominje neku drugu, treću pesmu. Večeras će ono dobar deo repertoara ovde biti opet nove pesme, a i stari hitovi, što je super. Ono, imamo i novu publiku. Sad su to već klinci ono na koncertima u prvim redovima koji vole te neke afrobitove, taj neki drill, te neki novi zvuk koji mi volimo. Znači, nismo ostali ono zakopani u nekoj muzici iz 90-ih na kojoj smo odrasli, nego prosto smo i mi rasli, sazrevali, menjali se pri tom. A šta je to na albumu došlo do izražaja? Na albumu je već došlo do izražaja taj neki naš, da kažemo, novi dalek nije pravac, ali to nešto se nama svidalo, to je recimo saradnja sa tim etnomuzičarima, konkretno etnopevačicama. Pa je ovde na albumu sa nama bila i mala Pavlina u dve pesme, u Teci Reko i Geto. A zašto je to važno? Te naše saradnje su dalje ovih par godina inspirisale razne druge mlade etnopevačice. Gde god da se pojavimo, u kojem god gradu, tu se pojavi neko, prijavi, kaže, jel mogu ja sa vama da nastupim i tako dalje. I to je stvorilo neverovatan uticaj i dalo vetar u leđe, jeli, da kažemo, toj vrsti muzike. Za kraj su otkrili i svoje planove u ovoj godini. Imamo u planu par velikih koncerata. Prvi će biti Banja Luka, Borik, za rođendan sindikata, 23. marta, i nakon toga slede, jeli, imamo u planu, ajde da ne otkrivamo još uvek sve ostale koncerte, i ništa, rad na novim pesmama, nema šta, sad smo se zaletali, pa nešto nećemo da stanemo. Pratite nas i sutra u dobro poznatom terminu od 19:30, jer nova radna nedelja je tek počela. Vidjeli ste koje su to priče iz života poznatih obilježile vikend za nama. Bili smo na najvažnijim događajima u gradu, a tako će biti i u danu koji je pred nama.